Dobar dan i dobrodošli. Situacija je sledeća. Ulice prvog i drugog stepena prioriteta u gradu jesu prohodne za saobraćaj. Svih 8 kamiona zimske službe javno-komunalno preduzeće Medijana su na terenu i rade. Poslednji podaci govore 140 tona soli je bačeno. Ide nam na ruku ova temperatura gde so deluje, tako da ukoliko ne bude snega, a prognoza kaže da ne bi trebalo da ga bude onako kao što je ga bilo, barem do popodnevnih nekih sati, situacija će biti još povoljnije. Radit će se ulice i trećeg i četvrtog stepena prioriteta tokom dana. Autobuski saobraćaj u gradu se manje više odvija normalno, ako izuzmemo tri linije gde se očekuje promena vrlo brzo, odnosno saobraćanje autobusa do krajnjih destinacija, Suvido za sada ide do Brzog Broda, očekuje se da u najskorije vreme profunkcioniše u celosti ta linija, Kalač Brdo do raskrsnice Durmitorska Rudnička, Njegoševa je profunkcionisala, jutros je bilo malo zastoja, Mokranjčeva ide do Crkve Svetog Nikole. Šest kamiona raščišćava uveliko jutros, od 5 sati su krenuli puteve do niških sela, e tu ima značaj iskraćenja linija. Dobijamo i informacije iz regiona gde je situacija zbog ovog snega koje je padao jako komplikovana. Šta da vam kažem, pa ako ne bude snega danas, očekujemo da profunkcionišu mnoge linije. Uvek vlada ono nezadovoljstvo i zbog trotoara i zbog svega, i stoji onaj apel iz komunalne policije da se latimo lopate, da se skupštine stanara, odnosno zajednice skupštine stanara organizuju, imaju svog predsednika, da se organizuje akcija, da se sredi barem to malo prostora upravo zbog mogućih teških posledica, bilo ih je. Evo, jutro smo baš pričali, u onom prvom naletu snega i u ovom drugom naletu snega 200 pacijenata je primljeno na kliniku za traumatologiju i ortopediju. Doduše, ima tu i pacijenata teže povređenih iz regiona. Veliki broj, nažalost, 2/3 su naši stariji sugrađani, stariji od 75 godina. I znamo da mogu da budu veliki problemi kasnije u oporavku. Prema tome, ako je to moguće, izbjegavajte izlazak iz kuće. Mada kažem, sada ima snega utabanog, pa nije toliko riskantno kako je recimo bilo to juče i prekjuče, kada je bukvalno pad na led značio pad na beton i najverovatnije, nažalost, prelom. Pratit ćemo i nadalje situaciju u Nišu. Spremit ćemo za ovaj sat i snimak sinoć održan festival Zlatna pčelica u Domu vojske. Sjajna atmosfera i lepa priča. Čućemo i videti malo delić te atmosfere. Zatim, u ovom satu vidjet ćemo kako je to izgledalo u osnovnoj školi Sete Mladenović Mika, gde su deljeni paketići. Bavit ćemo se i gradskim temama, a naravno, u ovom trećem satu volimo da se bavimo onim što rade naši prijatelji iz presinga. Na mom stolu je najnovi broj presinga, a u mom studiju sa pod dodatkom akademski list presing, a to ovako izgleda, to je dodatak, ne prodaje se, dobije se na poklon, a recimo dva mesta u knjižarama Laguna i u striparnici Darkwood. Zaista, ovaj kultni niški omladinski časopis koji izlazi svih ovih godina i u kojem ima šta da se pročita, drugačiji definitivno od ostalih. Ja sam fan presinga, ne zbog toga što su Vladan Stojiljković i Dejan Kostić moji prijatelji, već zato što dobro rade i uvek donose neke interesantne teme. Pozdravim moje goste. Kažem, presing je na mom stolu, a ljudi koji su radili na presingu u mom studiju. Hoćemo prvo glavnog, glavni odgovorni urednik presinga Dejan Kostić, neki. Hvala ti na pozivu. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Vladan Stojiljković, gledali smo ga pre dva dana u onom filmu sa Vinika. Vladane, boga mi, veliki pozdravi stižu i čestitke za tu priču koju smo onako zajednički napravili. Pa, komentari su za sada stvarno dobri, tako da nemamo razloga da ne budemo nezadovoljni. A pisao je Vladan o Viniku u presingu prošle godine, je li tako? I to je bio lajtmotiv za mene da ga pitam, prijatelju, ajmo i mi tamo da tražimo te lagume, i našli smo ih. I narednih dana ceo film biće emitovan u Znajevu na našoj televiziji, traje 50-ak minuta i imaćete priliku da vidite i čujete ono što niste videli. Sad pričamo o presingu. Naslovna stranica Dejane Kostiću, vrlo zanimljiva, što bi se reklo, intrigantna, nostalgična, kako za koga. S obzirom da u ovom
broju, znači 82. koji je najsvežiji, završava se jedan feljton o jubileju 100 godine Jugoslavije. Naš saradnik i prijatelj Vlada Veljković je pisao u prethodna dva broja o svim Jugoslavijama koje su nam se dešavale, pa smo eto rešili da za ovaj poslednji nastavak to upriličimo na jedan ovaj vrlo simboličan način ovom nastavnicom koja je inače delo naše tehničke urednice Milene Lazarević, gde se otprilike vidi ovaj kako se Jugoslavija vrti iz decenije u deceniju, pa iz veka u veka. I dobro, opšti utisak je da istoriju kakva bila moramo da poštujemo i da smo mi deo te priče, pretpostavljam. Ali presek uvek donosi nešto više, uvek komentar, osvrt i pretpostavljam da je ovo vrlo zanimljivo i drugačije od ostalih. Ja se iskreno nadam, već imamo neke pozitivne reakcije s obzirom da je Vlada tu konkretno temu obradio na jedan vrlo specifičan način. Pored toga što se tiče ovog novog broja... Samo mogu da kažem još jednom naslov. Naslov je, kaže, naša je prošlost obećavala svetlu budućnost ilustrovanom fotografijom omladinskih radnih akcija. Da, upravo. Pa, Vladan i ja, ti si mlađi od nas, možemo da kažemo, te omladinske radne akcije uvek mame osmeh na licu. Bile su, da. Bile su, obeležile su jedno vreme, znači tu nema zbora, znači. I jeste, i radilo se, ali boga mi, tu je bila jedna avantura neverovatna. Da. Pa ne bi Brega poveo čitav bend na radnu akciju. Ako se setimo, ne znam Dejan, da li se seća, ti se seća si u... Mlad čovek, nema šta. U onom dvorištu omladinskih radnih brigada, gde je bila Bina, tu su gostovali u to vreme. Galija Kerber. Galija Kerber, Katarina Velika... Za Bijelo dugme nisam siguran baš, ali... Mislim da nije. Tu je u onom jednom dvorištu, ja mislim da je bila cela Jugoslavija u tom momentu. Znači, ljudi iz svih delova Jugoslavije. A sećaš se i mi sa strane koji nismo bili akcijaši, volili smo da dođemo tamo, da se družimo, poznajemo neke ljude. Ja sam imao tu sreću kao klinac da sam se družio sa akcijašima, budući su radili jednu ne glavnu stazu na bubnju, nego kroz šumu. To su bile, mislim, rane 70. otprilike i akcijaši su bili kod mene na bubnju. Mi klinci smo išli tamo, se družimo sa njima da vidimo kako su vam bila ono čudan bosanski, hrvatski, slovenački govor. To nas je kao radilo. Deki, žao mi je, nisi imao tu sreću, živiš u to vreme. Dobro, idemo dalje. Listamo pressing ovog jutra i komentarišemo ovaj članke. I hoćemo poklonimo neki pressing budući da... Ja sam poneo 5 puta po 2 primjerka. Odlično, i prošli ovaj broj. Da, i prošli broj i naravno podlistka pressing. I podlistak. E da, delimo pressing ovog jutra za dž, što bi se reklo. 415-0703, molim broj telefona na ekran i idemo to uživo radimo. Dogovoreno, dogovoreno. Izvolite, deki. Pa, ajde, recimo, neke vrlo zanimljive tekstove koje bih ja izdvojio, recimo tekst naše koleginice Ivane Božić-Miljković o Južnom toku i svim ostalim tokovima koji su nam se dešavali i koji će nam se dešavati. Mi se ono je naftni Južni tok. Naravno. Evo još jedna šansa, ponovo podgrevamo priču o Južnom toku. Kažu, skupo nas košta taj Južni tok. Ko pročita, shvatit će o čemu se sve tu radi. Pa recimo, evo, takođe jedan jako zanimljiv tekst ovog puta od Ivane i Božić o fenomenu domaćih srpskih youtubera. Znači, to su oni likovi koji stavljaju svoje video, kače ih na YouTube i to sad gledaju uglavnom klinci. Ja recimo, dok nisam bio na nekoj konferenciji u Beogradu, nisam uopšte ni bio svestan koliko je to zaista uzelo maha. I Ivan recimo tu piše... Ja pratim Damira Nikšića, ne znam da li ste čuli za njega iz Sarajeva, izuzetan youtuber. Ovdje pre svega je bazirano na ovim domaćim srpskim youtuberima. I recimo na kraju teksta imaju neki podaci koji su skinuti negde sa neta o tome koliko oni zarađuju, Žiko, oni zarađuju mnogo više od svih nas. I Kale je, Kale je youtuber, čuveni Kale, ne znam da si čuo za Kaleta. Naravno da nije. Kale, gospodar Svemira. Gospodar Svemira, tako je, beogradski Kale. To su specifični ljudi sa nekim specifičnim idejama i naravno njihova ciljna grupa su pre svega mladi ljudi. Nisam znao da se do toga može i pristojno da se zaradi. Pa evo, kažem ti, pročitaj tekst da sad ne licitiramo sa ciframa, ali veruj mi, više nam se isplati da radimo na YouTube-u nego u medijima. Ajmo ovaj razgovor da malo režemo u uključenjima, nećemo da sečemo energiju, već ćemo da je podignemo. Halo, dobro jutro, dobar dan, izvolite. Halo, dobro jutro. Da, čujemo vaš ime i prezime i dođite po pressing. 2 broja, plus 2 podliste. Ovde Vukić Sanja. Vaš ime i prezime? Vukić Sanja. Sanja Vučić. Vukić. Sanja Vukić, dobro. Ok, Sanja, imate pitanje za moje goste. Šta biste želili, recimo, da čitate još?
Pa, za sada ništa. Dogovoreno, vidimo se na televiziji. Prijatno, prijatno. Prijatno, možete danas sutra do 15:30, najkasnije u ponedljak, ako ne preuzmu presingi do ponedljaka, delimo nekom drugom. Naravno. Idemo dalje. Pa, ajde, ajde sad da skratimo. Sem njegovog članka, znači, njegov članak ne pominje. Namjerno smo ostavili. To ne pominje, molim te. Na kraju. Znači, imamo, recimo, priču o seriji Ukleta kuće na brdu, o... Stani, mora. Malo Ukleta kuća na brdu. Da, nije žuta, ali je Ukleta. Je li niška priča? Sam naslov, naravno da nije. Biće jednog dana, mi imamo dosta talentovanih, kako se zove, pisaca. Evo, Miloš Petković piše o fantastici. Nadamo se da će da naš grad iznedri nekog dobrog horor pisaca, pošto je ovo rađeno po jednom čuvenom horor romanu i čini mi se da je pobrao dosta pozitivnih kritika. Zatim imamo priču o filmu Kralj Petar I, koji je pisao Dejan Dabić. Samo trenutak, ne znam kakav je komentar Dekije, živ nisam da ga pročitam, jedva čekam, nisam ni Dekije pitao, ovih dana smo razmenjivali neke poruke, ali znam za jednu stvar što je meni iznenadilo, koleginica moja Daca kaže, ono, period kada ne znamo šta ćemo, imamo jedan dan, dva, navikli svaki dan da radimo, pa nam glupo, i kaže, ajde do bioskopa. I kaže, mislim onako u jednoj atmosferi, opušteno je da pogledam Kralj Petar, kad ono puna sala, veliko interesovanje za taj film. Mene posebno zanima je snima na Staroj planini, ne znam da li ste to čuli, i nisam ga još pogledao, ali volao bi. Između ostalog i tamo. Između ostalog i volao bi da vidim kako je to napravio porodica Ristovski. Samo ću reći da Dabić smatra da će serija da bude još bolja. E, odlično. Što znači, ako želiš, odgledaj film, ako ne, sad čekaj tu seriju koja se najavljuje, ja mislim, tamo negde na proleći ili tako nešto. E, kad Dabić kaže nešto, to mu tako bude za jednu seriju, isto prokomentarisao, popularnu, mislim, popularnu, po znacima navoda, vrlo diskutabilno je komentarisao i tako na kraju i beše. Da, retko greši u svemu tome. Retko greši i dobro je da smo se na jednoj seriji zaustavili u prošloj godini koja je ovako izazvala mnogo kontraverzi kod nas. Da je ne pominjemo, najradi bismo da je zaboravimo. Ili da se nova pravi. Tako bi bilo najlepše. Tako bi bilo najlepše, pošteno rečeno. Da čujemo sledeći gledalac ko dobije presing. Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan, Žiko. Ko bi drugi nego profesorka? Pa pitam se, gde ste vi od jutros? Nema vas 3 sata. Pa Žiko, čistila sam dvorište, čistila sam sneg. Ako, nek ste nam vredni, pazite da se ne sapletete. Jedino sam ja u mojoj ulici očistila trotoar. Ma vi zlatu medalju dobijate momentalno. Zlatka, hvala vam puno. Sve najbolje. Čekamo vas ovde, tamo da se vidimo i zdravimo. Imate 2 broja da čitate pa da komentarišete ovako kod nas. E, idemo dalje, Deki. Izvini što te malo prekidam, ali interakcija, što bi se reklo. Tako će i ljudi bolje da zapamte. Znači, imamo ovi, recimo, zanimljive tekstovi o videoigrama, zatim o muzici, najave nekih novih izdanja, novih albuma, što domaćih, što stranih, i naravno sve završavamo sa vekom džeza. Znam da. Niš je grad džeza, zašto ne bismo završili tekstom? Najave novih albuma, ja uvek imam, drugari smo i ovako, i po pitanju navijačkih grupa, ali po pitanju jednog domaćeg benda, uvek se onako pomalo sporimo ja i Deki, da nije o Van Gogu reče, evo, najavlji Đule najnoviji album. Neće izdati jedan single. Na svu sreću, ovo je tekst o džezu. O džezu ipak na sreći. Da, i da je o rock'n'rollu, Van Gog nema veze sa rock'n'rollom. Takav odgovor sam i očekivao. Dobro, ovo za youtubere me baš zaintrigiralo i to je zanimljivo. E, trudite se da budete aktuelni. Ja sam, recimo, bio fasciniran svim tim, jer sam mislio da dobro poznajem naše društvo, da pratim sve to. I onda kad sam čuo da neko tamo za koga ja prvi put, eto, čujem, ima, recimo, 700.000 pretplatnika, odnosno onih subscribera ili kako se već to želi. Znači, oni koji ga prate, pratioca. 700.000 ljudi prati nekog. Znači, to je da se on kandiduje na izborima, pa ušao bi u drugi krug. I to je neverovatno. Ja se ponosim sa svojih nešto više od 9.000 pretplatnika i zaista raznorazne komentare i to kada uđeš u tu priču na YouTube-u, zna da proširi vidike, jer ti automatski otkrivaš neke nove. Sad sam otkrio dolinu Srednje Bosne, dolina Laštove, sjajne reportaže o ljudima i događajima i tipovi koji ne pate od bilo kakvih nacionalnih predrasuda. Kala je već ono što nas nasmeje i zadovolji. Pratim ovo, još mnoge pratim i zaista to zna da bude interesantno i poučno i smatram da uopšte njihova priča nije do kamionđi iz Kanade koji voze onako sa kamerama i pričaju kako je to u Kanadi, kako je to na zapadu. Pratiš ti to?
Ajde, to će biti, dao si meni ideju, dobro. Tamo posle ovog da otvorim i tu temu, youtuberima. Da idemo da vozimo kamione u Kanadi ili... Pa slušaj, nešto nisam vidio, ima jedan strašan klip, kaže hladni osmesi iz Kanade, svi su ljubazni, a hladni osmesi. A onda ima komentara, a šta kod nas reći? Jeste ono, o, dobar dan, kako ste sve to, ali nikako da te usluže, nikako piće da stigne ili sendvič ono po 15-20 minuta, pa onda ne znaš šta je, da li topli osmeh, bahatost ili hladni osmeh. E da čujemo tvoje mišljenje. O YouTube-u? Pa da. Pa ja uglavnom ono što propratim to su, ti znaš, moje afinitete, znači to su reportaže koje si pomenuo, istorija, arheologija, ima dobrih ovih YouTube arheoloških i istorijskih, znači, postavki koje vrede da se pogledaju. Ti si pomenuo malo pre ovo što si ti gledao. U Vinik, to je, zaista. U Vinik, da, ali kažem li to o srednjoj Bosni, o nekim drugim krajevima, na primjer, o Crnoj Gori sam gledao skoro jednu reportažu o ovom kanjonu Nevidio. Ali jedna malo neobičajena reportaža, nije ona klasična, znači ljudi koji tamo posustavljaju to na YouTube. Tako da pogledam one stvari koje mene interesuju, znači, i između ostalog, ponekad se nasmejemo. E, tako. E, sada, ja sam na tu sreću kao nišlija, što bi se reklo, i kao čovek koji voli da zaviri u istoriju i neka istorijska dešavanja, naravno upoznat sa slučajem Niškog Džeka Trboseka. To beše apotekar, je li tako? Ne, nije bilo... To je masovni ubica apotekar. Ne, nije. Znači, zvanično Bogdan Vidanović je način njegov ime. Ja neću sada pričam o svemu, neka ljudi izašla su dva... Dakle, ekskluzivan članak, možemo deki tako da kažemo. Čekajte, da vam pripremimo. Ekskluzivan članak u Presingu, e, zbog toga valje imati Presing, o Niškom Džeku Trboseku. Donosi nam članak Vladan Stojiljković, pre nego što Vladan uđe u priču, da čujemo ko još dobije Presing od nas. Alo, dobro jutro. Dobro jutro. Ovde mi je učitelj Užiće. Htjela bih da pitam gde može da se kupi ovaj častopis. Prezime mi samo reče Ružica. Milčić. Milčić, dobro. E, deki, kratko odgovaraš na pitanje. Presing ne prodajemo, presing delimo našim sugrađanima, pre svega studentima na univerzitetu u Nišu, a naši sugrađani mogu da dođu recimo u striparnici Južni Darkwood, eventualno u nekim knjižarama poput Lagune, ili naravno da dođu kod nas u Banovini u Šumatovačkoj, u drugi sprat pored SKC-a. E da, i reći vam nešto, presing nikad ne zastareva, vi ste dobili od nas, ali znate za buduće, ne zastareva, ja vrlo često volim da se vratim i ono čitam presingi od pre par godina. Trudimo se da oni budu tako koncipirani, jer mislim, svi mi znamo koliko su ovo nesigurna vremena, pa i ne znamo tačno datum izlaska i sve to ne možemo... I dokument. Ono ostalo nam je, imali smo, kako beše, zbivanja, grafit i... Pa presing je na neki način nastavak, duhovni nastavnik svega toga. A sada, Dejane, dajemo reč Vladanu Stojiljkoviću i priči o Niškom Džeku Trboseku. Nemoj da štediš reči. Neću da štedim reči, ali neću da pričam o detaljima, zato što ljudi treba da pročitaju. To je na neki način bila i Dekijeva ideja, jer sam ja krenuo to da radim pre dve, možda i tri godine da istražujem o tome. Zaintegriran nekim člancima koje sam pronašao u Politici, u Vremenu, u Pravdi iz negde sredine prošlog veka. Šta je interesantno kod ovog slučaja? Ovo je slučaj, bar u jugoistočnoj, u Srbiji, prvi zabeležen slučaj masovnog ubice, vrlo sličan, znači, da zato je, i to je bila na neki način Dekitova ideja da ja nisam teo da bude baš Niški Džek Trbosek, nego da malo promenimo naziv da to ne bude, ali njegov način rada i žrtve koje je on ubio su vrlo slične pravom Džeku Trboseku, znači. S tim što je period drugi. Radnja se dešava 1930. godine, da tako kažem. Ja sam pokušao tako da ju radim, čak sam radio i neke dramatizacije prema rekonstrukcijama zločina. To će biti, to će ići kao fejton. Ne znam koliko nastavaka, to ćemo da vidimo, zavisi od... Pa ja koliko sam vidio u pet nastavaka. U pet bi trebalo da ide, ali priča mnogo veće, mnogo. I po čemu je ona još... Sama ta ubistva koja se desila, digla su malo te ne niš na noge,
jer su to bile sve mlade devojke, najmlađa žrtva imala 13 godina. Da li se radnje odigrao i u Durlanu? Da. U Kukurizištu, da, tako? Da, da. Čuvena da. Priča. Čuvena priča i pokušao sam... vidjet će, i dobila sudski epilog, jeste. Ona nije dobila sudski epilog. To je ono što je najmisterioznije, jer nikad nije u potpunosti dokazano da je Bogdan Vidanović izvršio te zločine, ili ako ih izvršio, da li imao saučesnika. On je podvodio mlade žene. On je podvodio mlade žene. Kako je slučaj išao znači, dalje, došlo se do toga da su i one bile, bar većina njih, lakog morala. Zbog čega? Govorimo o mislim... kraju, izvini, govorimo o kraju 20. i početku 20. Ne, govorimo o, Žiko, o prvu ubistvu... Kraj 19. početku 20. Ne, prvu ubistvu se desilo 21. na 22. 21. septembar 1930. godine. 30. godine, dobro, znači... Tu se poklopile još neke globalne stvari, kažem globalne, zato što je u Nemačkoj u to vreme, ono što bi mi rekli, harao u Düsseldorfu, ubica Peter Kirten, koga je tadašnja evropska štampa prozvala Düsseldorfski vampir. Jer se tvrdilo da je on nekim žrtvama pio krv. Što nije dokazano, ali on je osuđen na smrt i on je imao sudski epilog. Naša štampa je to odmah prihvatila i u člancima koji su se pojavljivali u tadašnjoj dnevnoj štampi, koja je baš pratila, znači i Politika, Vreme i Pravda, još jednom kažem, to su udarne bile, udarna dnevna štampa, oni su njega prozvali Niški Peter Kirten. Ili Niški vampir. Postoji čak negdje Niški vampir. A da li je on, koliko sam ja upoznat, bio gospodin čovek? Ne, on je bio iz radničke porodice, znači iz sela Činiglavci. Znači, ovo je drugi slučaj o kojem ja govorim, takođe masovni ubica. To je nešto drugo. Masovni ubica, da. Ali, pogrešio sam ovim iz Beograda. Možda si iz Beograda mislio na neki beogradski slučaj. Ne, na Niški slučaj, ali drugi masovni ubica. Njemu su pripisano mu je 7 ubistava. Sve su bile, osim dve, sve su bile mlađe žene. Kažem, najmlađa žrtva imala 13 godina. Sve su bile iz neke niže socijalne strukture. On ih je zavodio time što dolazi ispred berze rada, nudio im posao, onda ih vodio van grada, znači uglavnom sa desne strane Niša, to što si pomenuo, znači... Kukuruzišta. Pa, kažem, gledao sam da, odnosno vrlo interesantno u tim člancima koji su tadašnji novinari pisali, da se dobro vidi fizionomija grada. Znači, da je železnička stanica već bila periferija, da je oko inženjerijske kasarne kod Bubnja bilo samo 11 kuća, znači, tada izgrađenih. I to pisaš se u članku. To sve piše, da, sve piše to. Jedan uvod je napravljen kakva je bila bezbednost u gradu, koliko policijskih stanica je bilo, da se jednostavno, odnosno, da se vidi jedna socijalno-demografska struktura i sama fizionomija, odnosno toponimija grada. Kažem, on ih je vodio, obećavao im posao kod nekih bogatih gazdi, onda ih je ubio, uglavnom, ne uglavnom, nego svi slučajevi su ubistvo nožem, što ih isto povezuje. I otprilike na isti način, znači, žrtve su masakrirane, na nekim je izvršena obljuba posle toga, pošto je on... Što je vrlo interesantna stvar, to moram da kažem, da su, kada je vršena ekspertiza, znači njegovih psihičkih sposobnosti, on je poglašen računljivim čovjekom. Računljivim čovjekom. I onda su, suđenje je dobijalo takav obrt, jedan, da je on u početku sve priznao, vodio na rekonstrukciju zločina, a onda je sve negirao. I ovi... Tehnička policija, za koju nisam uspio, nađem podatke kakve sastavi i aktivnosti su bile, ali se nadam da hoću, jer još radim na tome, pokušavam da nađem još podataka. U Nišu nije, osim jednog noža, nije uspjela da nađe nekih drugih materijalnih tragova koji bi ga povezali, pa je on tvrdio da je pod pritiskom priznao to sve. I neću reći kako je završio, suđenje nije završeno. Međutim, šta je interesantno, sve to traje do 33. i 34. godine. Znači, on je zvanično, ajde reći ću, izvršio sam ubistvo februar 1934. godine, a prvo ubistvo se desilo
1930. znači. Pa je onda imao dvostruko ubistvo i onda tu ima niz kontraverzi koji će čisto se pročitati. U pet nastavaka. E, predlažem da ostanete sa mnom do kraja programa u studiju, pa ćemo i neke druge stvari komentarišemo. Mi sad vrtimo reklame, gledamo reklame, posle reklame još dva presinga delimo, a tokom programa podelit ćemo i karte za predstavu Kad o zebe deda mraz ili ti Kanđa leblezi. Četvrtak, to je danas, 18 sati, krenuli smo sa razvijem. Nekako smo stali kod istorije, počeli da pričamo o nekim stvarima, uključit ćemo i vas. Dakle, do kraja programa, to je još jedno 15 minuta, imamo vremena. Dakle, ko želi da vodi dete unuka u Lutkarsko pozorište, može večeras od 18 sati, ićemo kratko im i prezime. Dakle, delimo karte za predstavu Kad o zebe deda mraz, Kanđa leblezi, zatim karte za koncert Omladinske filharmonije, najsu Srpske omladinske filharmonije, to je 12. A imamo još dva presinga, u presinju ima šta da se pročita. Pa smo nekako stali kod članska osnove verskog fundamentalizma, pa zašli smo u neku istoriju, deki, i stigli smo do Kopta, tako? I do Kopske crkve. I do Kopske crkve. Pa, mnogi ne znaju, na primjer, kako ti meni reče da su... To je zanimljiv podatak. To sam sad pročitao negde, ko će ga znati negde. Da su otprilike genetski ti Kopti u stvari mnogo bliži tim nekim drevnim Egipćanima, onima koji su pravili piramide, Keopsu, Tutankamonu i sličnim istorijskim veličinama. A s druge strane da su ovi koji čine danas gro Egipta u stvari arapskog porekla i da oni nisu tu starosedioci. Da su upravo Kopti koji imaju tu neku vezu još u vreme dok je Vizantija, pre toga i Rim bili, dok su bili pod njihovom vlašću, pa onda i Makedonci, da su u stvari oni na neki način zaista pravi naslednici drevnih Egipćana. Verovatno će moći neko, možda neko i da me demantuje, ali eto... Eto dobro, ali bitno je da se bavimo tim stvarima i zaista imamo široke mogućnosti danas, kad nam je ta literatura, kad su nam arhive dostupne, neke od arhiva, kada imamo između ostalog i internet koji na pravi način, ako se koristi, može da pruži neka znanja. Da čujemo gledalca, halo, dobro jutro. Dobro jutro. Vi se javljate zašto od ovih silnih poklona koje smo ponudili? Za karte za svogodišnji koncert. Za novogodišnji. Vaše ime i prezime je? Maja Anđelković. Maja Anđelković, zaista se najavljuje Evo, imate dve karte. Hvala lepo. Da ste nam živi. Hoćete i presing u stoj, ali volite da čitate, to da vas pitam, ako želite? Može, može. E, dobro, pa čim volite klasiku, u stvari bit će to, ajde kažemo, potpuno drugačiji koncert klasične muzike sa lepim obradama najvećih pop, rock, evening hitova i uz 12 vokala, dakle, i za Maju Anđelković jedan presing. Živo me zanima tvrdnje pojedinih ljudi, hteo sam titulu da stavim, ali ajde da izuzmem se to, pojedinih ljudi, čak i krugova, da smo mi Srbi postojali na ovom tlu još iz vremena pre Hrista i da zapravo ona teza da smo kao Južni Sloveni krenuli nije tačna. E sad, 7. vek, to je gledano onako razumno, jedna ne tako daleka vremenska distanca za istoriju i za to. I pored nepobitnih dokaza, neki kažu to nije tako. Šta na te nove pravce, naučne, kvazi naučne, kako god želimo to da nazovemo, misliš ti, Dejane, Vladane? Pa, pričali smo više puta, ja i ti, o tome, ali evo, baš, kažem, primetio sam da u zadnje vreme ta pseudo, takozvana pseudo-istoričarska škola je mnogo više prisutnija nego ranije. I da iznose neke tvrdnje za koje apsolutno, jednostavno kad neko dođe sa njima u priču i pita ih da li vi imate neki dokaz, oni se obično pozivaju na to, to i to ima u Vatikanskoj biblioteci, to i to ima ovamo, i sad su onda odvojili to neka Bečko-Berlinska škola, ne znam ni šta im to znači, i odvojili su da su naši arheolozi i istoričari bili pod tim uticajem, pozivaju se na neke izvore koji su uglavnom nepostojeći ili ih oni tumače na neki svoj način. Znači, a to podrazumeva sledeće. Da smo mi narod najstariji, pa čak idu tako daleko da kažu da su egipatski faraoni bili Srbi,
pokušavaju da taj neki arijevsku neku priču, sve me to podsjeća na nesreću, na nesreću, kažem, sve me to podsjeća na Nemačku 1930. odnosno dolaska... Nema to godi kad čudovno smo stari narod, sve to lepo zvuči, ali nekako... Ajde sad neću da ne uvredim nikog, imam onu gebelsovsku priču da su Germani arijevci, rasa koja je bila prva, koja treba da vlada, koja ima ovo, i sve to daje jednu negativnu sliku. Jer imamo dobru arheološku školu, dobru istorijsku školu, imamo dobre ljude, znači ljude koji su jako stručni. Nastavit ćemo samo da čujemo gledalce. Halo. Halo. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, dobar dan. Izvolite. Za dve karte za pozorište Lutaka. Može, vaše ime i prezime? Prokić Radojko, a po karte će doći Prokitalja. A ne, karte za pozorište Lutaka, ne morate se mučiti, dolazite kod nas. Večeras oko 15 do 6, pola 6, čekaju vas karte, kažete ime i prezime, kod Žike u jutarnjem programu i kraj priče. Samo mi recite ime i prezime. Prokić Radojko. Dobro, Radojko, dve karte vas čekaju za pozorište. Dobro, rekao ste u koje vreme? U 6, u 15 do 6 budite tamo. Dobro, 15 do 6, hvala. E, tako. E, samo trenutak, jedna vest, onako, hitno. Nažalost, još jedan težak saobraćaj udes, teška saobraćaj nesreća kod Kruševca, autobus proklizao, pa se zakucao u Fiat, vozač, nažalost, nastradao, trudnica se bori za život, ima povređenih, jedna osoba je poginula, dok je najmanje dvoje povređeno u teškoj saobraćajnoj nesreći, koja se dogodila jutros oko 7 sati na putu Kruševac, Kaonik, kako javljaju reporteri, nesreća se dogodila u blizini Kaonika, kada je autobus koji se kretao iz pravca Kruševca proklizao u krivini, tom prilikom prešao i suprotnu stranu kolovoza, kada se sudario sa Fiatom. Prema nezvaničnim informacijama, poginuo je vozač Fiata, star svega 26 godine, dok je jedna žena, stara 24 godine, u podmakloj trudnoći, teško povređena, i lekari se bore za njen život. Više u našim drugim informativnim emisijama. Nažalost, i to su vesti koje donose ovo vreme, već smo preneli apel da budemo ekstra oprezni i da, kao što jutro značajnik saobraćajne policije reče Dragan Pešić, brzina je najčešći uzrok saobraćajnih udesa. Da završimo to. Pa, neću dugo, kažem, nekako ta pseudo-istoričarska škola, oni tako sebe nazivaju. Izvini, ako smem, na plastičnom primjeru, to je, recimo, kako se oni ponašaju, šta oni radi? To je, recimo, kao kad bi ti, Žiko, sad hteo da izvršiš istraživanje, da vidiš koliko je tvoja visina u odnosu na ostatak muške populacije, recimo. I sada za istraživanje ti samo uzmeš reprezentativne uzorke ljudi koji su niži od tebe. Recimo, izmeriš tako njih 50-ak, 100, 200, nije ni bitno, i na kraju ti dođeš do zaključka da si ti najviši čovjek na svetu. A koliko je validno, šta mislite to? Ja zaista ne znam i planiram da i taj razgovor vodim u studiju. Ovo što se često pojavljuje, kaže genetski prikaz Srba, Hrvata, Bošnjaka, Makedonaca, koliko koji gena ima u nama. Ne znam koliko je to validno, ali ta istraživanja su česta. Nešto što identifikuje jedan narod je kultura i tradicija. Kultura i tradicija. A ne geni. Suviše je dolazilo do mešanja stanovništava kroz vekove, kroz milenijume. Nemoguće je to na taj način generisati. E, tako da čujemo i vas. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, sa vama je Dragica Đorđević. Šta biste vi, Dragice? Novokolišnjikov. Dobro, Dragice, evo dve karte, hvala lepo. Idemo dalje, imamo još i za predstavu u Lutkarskom pozorištu, još jednu, dve karte za koncert i još jedan pressing. E, samo da nismo pomenuli ovaj pod dodatak uz pressing, ide i pod dodatak. To je inače... Pressing Junior, to je jedno naše novo izdanje na koje smo izuzetno ponosni. Pokrenuli smo ga prošle godine. U pitanju je kao neka vrsta podlistka našeg časopisa i tu je neka ideja da ga u potpunosti uređuju i u njemu pišu studenti sa Univerziteta u Nišu. Znači, koji će jednog dana nas sve naslediti u presingu, a nadamo se i doći do nekih uspešnih karijera u medijima, a zašto da ne ježi koji na YouTube, ili tako? E, pa tako, nažalost... Pošto tu leže pare. Tu leže pare, ali iskreno rečeno, nema ništa slađe kad ovako... O, setim...
ovaj, tek izašu iz štampare, još onaj štamparski... Mislim da su i ti klinci ono, shvatili to kad su videli prvi put o svoj oštapan. Jeste, i lepo, ono, ostaje za stvar, ne kažem na tim društvenim mrežama da to neće ostati za sva vremena, možda ostane, ali ovo kad ga ja imam onako materijalno u rukama, je to nekako, barem za ove naše generacije, više znači. Da čujemo i vas. Pa žele. Poštovanje. Pozdrav tebi i gostima u studio. Ja bih se javio za kart, ako može, za Lutkarsko pozorište. Može, samo mi recite vaše ime. Žika Stojanović. O, imenjače, prezimenjače. Tako je, Batažile. Dogovoreno. Hvala lepo. Hvala puno, Batažile. Živeli. E, stigu smo do kraja. Ljudi, nismo ni načeli niz tema. Šta će vlada na poruči? Čitajte Pressing, čitajte Fakton, ekskluzivno o Džeku Drboseku. I čitajte ozbiljne istoričare. I ozbiljne istoričare i ozbiljne naučnike, da se ljudi ne zavaravaju, znači, onim pričama, ljudi koji jednostavno, ja mislim da to sve rade iz nekog svog ličnog interesa. A to što neko sebe zove akademikom, to nema veze sa životom. Znači, te dopise akademije i tako dalje. Meni to nije baš u potpunosti jasno, ali dobro. E, i poslednje uključenje. Halo, izvolite. Halo, dobar dan. Pressing želite? Pressing želite, jel tako? Karte za koncert. Za koncert, može, samo mi recite ime i prezime. Nataša Matić. Nataša, hoćete i vi Pressing uz te karte? Može. Da pročitate obavezno. Obavezno. Preslišavanje naredne nedelje. Dogovoreno. Nataša, prezime Marković. Matić. Marković, dobro, dogovor. Matić. Matić, dobro je, dobro ste mi rekli. E pa, super. Hvala, nemamo više uključenja. Ono, završna reč. Ljudi, čitajte Pressing, provodite se. Za Srpsku novu godinu idemo da gledamo Natašu Bekvalac, je li tako? Ti si neki lud za njom, pretpostavljam. Pa, sve je bolje od Van Goga. Svate, oj, muko moja. Ja ću da idem da gledam, ali neću da slušam. A dobro, idemo i da gledamo, ne bit će dobro. Ej, negdje se izađe društveni život, što se kaže, volili, ne volili. Ej, večeras je ludilo, večeras je koncert, Maje Berović, karte prodate još pre mesec dana, pustili su neki kontingent, ono, 200 karata i to je otišlo, opšta pomama i ludilo u Nišu. Ne pamtim kad se koncert prodao mesec dana ranije, kao za Maju Berović. Ništa ne komentarišemo, samo konstatujemo. Da, gde je to? Mladi ljudi, u hali Čajer. Mladi ljudi, tinejdžeri, od 15 do 20 godina, ono, razgrabili karte za nedelju dana. Zaista, ono, muzički fenomen, ono, zvani Maja Berović. Tako, ali, mi ćemo da se vratimo staroj, dobroj, zlatnoj pčelici. Sinoć je održan festival Zlatna pčelica i uz zahvalnost preporučujem da pogledamo insert na 2-3 minuta koliko imamo. Manića situacija je mnogo, mnogo bolja nego što je bila jutro u 7 sati tokom čitavog dana. Da, pozdravit ćemo našeg sponzora koji vam čestita i Božić i Novu godinu, Altina. Pa još je vreme slava, ali ne moramo samo za slave. Dakle, neka salvete, papirnate maramice, kuhinski profesionalni ubrus i toalet papiri budu u znaku robne marke Altina, zato što je to niška firma. E da, vraćam se na ovu priču. O skraćenjima situacija je bolja, radit će se u ulici 3. i 4. stepena prioriteta, 8 je vozila, ajde se potrudimo malo da raščistimo te trotoare, da ne stradaju naši najstariji sugrađani. Zabrinuo sam se jutros kad sam od direktora klinike za ortopediju čuo da je čak 200 ljudi prošlo sa prelomima u ova dva snežna naleta, naročito je bilo padova juče i prekjuče, a što se linija u gradu tiče, Njegoševa sada funkcioniše, Suvi Dol do skretinja do Brzog Broda, Kalač Brdo do raskrsnice Rudnički Durmitorske, Mokranjčeva do Crkve Sveti Nikolske, u okrugu ne idu autobusi do Cerije i Brenice, već samo do Kamenice, Orevac do skretanja za Orevac, to je na putu za Svrljig Knjaževac, Kravlje do Paligraca, Paligrace bez skretanja u Miljkovac, Sečanica do Raskrsnice, Sićevo do Brane, Ostrovica ravni do autoputa, posle toga nastavljamo do skretanja za ta sela, posle nastavlja Pešice, Kunovica, Bancarevo do Jelašnice, Gornja Studena do Crkve, kružna linija Berbatovo, Vukmanovo do Gabrovca, odnosno do Manastira, Donje Vlase do Komanovičke ulice, autobusi na kružnoj liniji Bubanj, Donje Međurovo, Novo Selo, Čokot, dakle, kažu, preko kružnog
toka na Ledenoj steni. To je poslednji izveštaj Utvića iz Direkcije za javni gradski prevoz. Pratite naš sajt TV Zona Plus. Imaćete priliku, sad smo morali zbog vremena da skratimo i sliku i pesmu sa festivala Dečija pčelica. Već u našem informativnom emisiji imaćemo prilog i vidjet ćete taj koncert i podelit ćemo sa vama te zaista lepe slike u fantastičnoj atmosferi u Domu vojske. Bavit ćemo se svim aktuelnostima. I tako, Bože zdravlje, vidimo se sutra. Sutra je značajan dan, ne zaboravite to, 11. januar, kada smo oslobođeni od Turaka te 1878. godine, na čelu sa Milojkom Lešjaninom. Pa, ne treba se pitamo ko je taj Milojko Lešjanin u centru grada. On je, sutra će biti dodeljene i nagrade 11. januar. Izdajemo one pojedinačne. Sa velikim zadovoljstvom kažemo da ove godine nagrade dobijaju Selomir, Sele Marković, čuvar spomenika na Čegru, zaslužio i ugledni niški profesor Radoslav Bubanj. Sve najbolje, pa se gledamo ponovo sutra.